pomaže Bog, braćo Srbije i sestre Srpkinje. Pozivamo vas da dođete na Vidovdanski sabor ispred crkve Svetog Marka u 19 sati i pokažemo da smo uz naš narod na Kosovu i Metohiji, koga muče, hapse i zlostavljaju. Molimo o naše roditelje, braću, kumove, prijatelje da izađu i za nas koji smo daleko u što većem broju. Srce nam kuca jako za naš narod koji slobodu nema. Znajte da smo mi svakim uzdahom uz vas. Beograde nema više podela. Okupimo se saborno i svi zvezdaši i partizanovci, Senjak i Dedinje i Palas i Dorćo, i Fontana i 21. i 45. blok i Zemun, Zvezdara, Vračar, Neimar, Banovo Brdo i Konjarnik. Pokažimo našoj braći da smo svi mi Kosovo i Metohija. Obraz Beograda mora opet biti svetao. Molimo se za našu decu koju mučki prebijaju, a mali anđeli se igraju i pevaju u porti crkve u Orahovcu. Jer su oni naša deca takođe. Provezi se, prošetaj do naše Kosova i Metohije, skinimo paučino s očiju, jer to je carstvo nebesko. Srbi, Teksas.